tokom 2014. i 2015. godine ostvaren je veliki napredak u sprovođenju regionalnog stambenog programa u Srbiji. U septembru 2015. godine završena je isporuka građevinskog materijala u okviru prvog projekta koji je u korist Srbije odobrila Skupština donatora RHP fonda. Realizacija još četiri projekta takođe napreduje u skladu sa predviđenim planom, čime će se omogućiti dodela velikog broja stambenih jedinica tokom 2016. i 2017. godine. Zahvaljujući prvom projektu vrednom više od 2 miliona evra, pakete građevinskog materijala dobilo je 129 izbegličkih porodica na severu Srbije, čime im je konačno omogućen završetak izgradnje kuće i pristojan dom. Dobili smo u vrednosti 9.000 evra, što je otprilike sve za ponovno izgradnju kuće. Gradit ćemo kuće. Znači, ova kuća gde postoji, tu ćemo da uradimo mnogo kuće, da je bolje uslovi za život da budu. Dodela paketa građevinskog materijala jedno je od četiri stambena rešenja za korisnike pomoći u okviru regionalnog stambenog programa. Donatori RHP fonda do danas su odobrili pet projekata u korist Republike Srbije u iznosu od 71,5 milion evra u bespovratnim sredstvima. Evo, ovde se vidi, znači, iz ovoga dela šta je postavljeno, šta je ugrađeno, znači građa, daska, zidovi i da je ploča izlivena. Znači, ovo je novi deo ploče koji je izliven, tako da je povezano sa ovim starim delom pomoću ovih greda. Ovo je krov, to je urađeno. I ovo potkrovlje od ozo i staklenu vunu stavili su. Dok se prve izbegličke porodice useljavaju u svoje domove na koje su čekali više od 20 godina, Vlada Republike Srbije potpisuje ugovore sa opštinama u cilju obezbeđivanja novih stambenih projekata koji će se realizovati tokom 2016. godine. Potpisivanjem ovih ugovora kroz regionalni stambeni program biće obezbeđeno više od 2000 trajnih i održivih stambenih rešenja za najugroženija izbegla lica širom Srbije. Mi smo podnosili, ja vam ne znam ni kazat koliko puta, nikad ništa. Sin uopće više odustaje, ja neću, ja nemam sreće, čuje ono, čuje ono, ili ja nemam sreće. Sna bila uporna, pa išla, išla i hvala Bogu i uspjela. To je obećano, to smo dobili i ispunjeno je. Mada ima dosta ljudi koji kažu, e, neće ništa biti od tog i to. Mi smo zadovoljni. Mada smo im malo bili nasjedali na priču, a ne treba gubiti vrijeme, ne treba pisati, ne treba... Treba.